Ja nisam bio na toj sednici, imali smo neke druge poslove. Usvojen je, tako kažu, novi statut. Oko tog novog statuta upravni odbor je doneo odluku da nije podržao taj novi statut i objasnili smo zašto. Zato što nije u skladu sa zakonom o sportu i još nekim drugim zakonskim regulativama bez ikakve gužve. Usvajanje tog novog statuta ne znači i stupanje na snagu novog statuta i tek ne znači razrešenje bilo koga u upravnom odboru. Znači, niko nije razrešen, sve se nastavlja normalno, ali nam takve neistine, da ne kažem, a možda je bolje da kažem, više će ljudi da razume, laži ne trebaju u prozorima, u kvalifikacijama u smislu destabilizacije košarkaškog sistema. No, mi nastavljamo dalje da radimo, da funkcionišemo, pa vidjet ćemo kako će sve to ići i na koji način. Mi smo imali problem u upravnom odboru jer je sportska inspekcija Ministarstva sporta konstatovala da imamo 3 članova upravnog odbora u sukobu interesa i zatražila da se ti članovi upravnog odbora razreše, a ne razrešava ih upravni odbor, nego ih razrešava Skupština. I to je trebalo da bude na Skupštini, međutim, to nije bilo na Skupštini. Upravni odbor normalno funkcioniše, nastavit ćemo da radimo i narednih dana, tako da to što je objavljeno jednostavno nije istina i ne treba tim stvarima da se služimo nikada, pa ni naravno u ovom vremenu. Izvolite dalje. Selektor je spomenuo bolje uslove, na šta se tu konkretno misli, šta je da kažem traženo da bude drugačije nego što... Pa potpredsednik Krstić je direktno zadužen za to i on može da kaže oko uslova šta smo sve obezbedili i za žensku selekciju reprezentativnu i za mušku. Pa mogu, evo, pa ajde, mogu slobodno da kažem da prvi put u istoriji možda Savez ide u nekom poluprofesionalnom pravcu. Mi smo uspeli da obezbedimo budžet da angažujemo trenera profesionalca, košarkaškog trenera, takođe i kondicioni deo. Uspeli smo da angažujemo ne jednog kondicionog trenera koji je angažovan za stalno, nego 4, tako da je onako poprilično pratimo sve kandidate, vrši se monitoring, ne samo košarkaški, nego i zdravstveni deo, naravno i medicinski deo je unapređen, tako da dosta smo unapredili i ne samo seniorska reprezentacija, nego i mlađe selekcije smo ovog leta dosta unapredili, dosta je to na nekom višem nivou i ide ka boljim, još višim nivoima, tako da stvarno ja mogu slobodno da kažem i kao igrač, bivši reprezentativac, nikada nismo imali ovakve uslove, a i sada na ovoj funkciji potpredsednika za mušku košarku takođe nikada bolje uslove nismo imali. Verovatno vam je trener rekao koji su se igrači odazvali, a mogli ste i sami da vidite. To što sinoć nismo imali, imamo večeras. Po informacijama koje ja imam, nemamo ni jedan neopravdani izostanak. Znači, ili se radi o povređenim igračima ili o nekim drugim odnosima u smislu da li ga klub pušta ili ga ne pušta. Tako da na taj način ovo je otprilike selekcija. Mislim da će biti tu još Dangubić, vidjet ćemo još, možda se pojavi još neki igrač. Masa možda. Da. Izvolite dalje. Znači, nemojte da shvatite da ovu našu priču kao demant. Nemamo šta laž da demantujemo, nego samo iznošenje istine.